Svi su se zabrinuli, devojka Dejana Dragojevića, Aleksandra Nikolić će uskoro morati da napusti zadrugu. Naime, on je otkrio da Aleksandra, koja je bez njega ušla u šestu sezonu najpopularnijeg rijalitija, mora hitno na operaciju jer su joj nepukli silikoni u grudima. Bojim se da ne umre od sepse, to su ozbiljne stvari i vrlo lako može sve da se zakomplikuje, u haosu sam baš zbog toga, rekao je Dejan. Bole je grudi užasno, pucaju joj silikoni, to nije nimalo naivno, ali lekari su valjda najbolje procenili šta i kako treba da se radi i uskoro će da je operišu. Već su je vodili na pregled i zakazali operaciju za nekoliko dana, ali se plašim za nju jer ona jedva izdržava te bolove. Dali su joj lekove da prebrodi ovih nekoliko dana do te intervencije, nadam se da će sve proći kako treba, ali ne mogu da ne brinem. Lakše bi mi bilo da sam s njom tamo, ali svakako ću biti uz nju kad je hospitalizuju i posle, dok bude trajao postoperativni oporavak, rekao je Dejan.